Devet odeljenja maturanata Ekonomsko-trgovinske škole Jovan Trajković oprostilo se od profesora i svojih školskih drugova. Maturanti su se najpre okupili u gradskoj bašti odakle su krenuli ka Trgu slobode kako bi simbolično pustili balone. Direktor Ekonomsko-trgovinske škole Jovan Trajković Dragoslava Golušin je ovom prilikom pohvalila generaciju maturanata koja je u proteklom periodu ostvarila zapažene rezultate na raznim takmičenjima. Mogu da vam kažem da je i ove godine jedna izuzetna generacija završila, generacija od 125 generacija, jer mi sledeće godine proslavljamo 125 godina osnivanja škola. Veoma smo ponosni na ovu generaciju sa svim postignutim rezultatima, sa divnim druženjem, osvojenim medaljama na republičkim takmičenjima, takmičenjima fakulteta, što znači da ponosno predstavljaju i da su zaista tradicija ove škole. Škola ima 9 odeljenja, od toga 5 maturskih odeljenja, četvorogodišnjih, i 4 trogodišnja odeljenja, znači to su odeljenja trogodišnjeg smera, stručna, da tako kažem, odeljenja, i đaci sa izuzetnim rezultatima, bez obzira što su samo trogodišnja odeljenja. Direktorka Golušin se ovom prilikom osvrnula i na puštanje balona i dodala da to predstavlja novinu od ove godine. Prema njenim rečima želja je bila da pokažu nešto novo i drugačije i istakla je da će ova ideja biti tradicija u narednim godinama. Hteli smo da pokažemo i nešto novo i nešto drugačije, da se okupimo na lepom Zrenjaninskom trgu, ali kao što vidite, vreme nas je sprečilo možda da to mnogo lepše izgleda i da predsednik učeničkog parlamenta pošalje jednu poruku svim učenicima naše škole, znači da im čestita na sve ono što su imali u školi rezultate i da im poželi puno uspeha u daljem radu. Neki od maturanata rekli su po čemu će pamtiti period školovanja, kao i kako su doživeli matursko veče. Pa lep, ali samo što na sad kiša je vreme malo, kako bi rekao, pokvarila nam taj događaj, tako da. A ćemo se potruditi da sad u hotelu ovdje bude lepše. Kakav je bio period školovanja, po čemu ćeš pamtiti? Pa, najviše drugare i tako te stvari, on drugarske, sad učenje i to ćemo manje više, tako da sve je prošlo kako treba. Matura je sad za sad jako odlično, mada nam je kiša malo pokvarila, ali potrudit ćemo se da sve bude u najboljem periodu, sve super. Tokom školovanja je bilo ekstra, manje više učenje, ali više smo bežali nego što smo išli u školi, tako da, samo realno. Kakav je bio razred? Odlično, svi smo se slagali, nikad nismo imali nešto, neke probleme ili to. Iako smo imali, rešavali smo to među nama, tako da, to je to. Super, samo malo vreme da je bilo lepše, ali ovako je sve super bilo. Kakav je bio razred, po čemu ćeš pamtiti ovaj period školovanja? Pa odlično, svi bili smo složeni, družili smo se. Maturanti su proslavu nastavili sa profesorima u hotelu Vojvodina, gde su u prijetnoj atmosferi uživali do kasnih večernjih časova.